Erste banka će sredstva učiniti dostupnim domaćinstvima za ulaganje u mere energetske efikasnosti, poput izolacije prozora, toplotnih pumpi i solarnih panela, saopštila je Evropska banka za obnovu i razvoj. Nakon uspešne realizacije investicije, korisnici kredita će imati pravo na povraćaj novca u iznosu do 20%, koje finansira Evropska unija u cilju promovisanja energetske efikasnosti. Kako se navodi u saopštenju Evropske banke za obnovu i razvoj, kreditna linija deo je programa finansiranja zelene ekonomije za Zapadni Balkan, koji vredi 135 miliona evra, a koji podržava energetski efikasna rešenja za izgradnju zelenije i održive ekonomije.